Predsednik Srbije Aleksandar Vučić se obraćajući građanima u prepunoj hali sportova u Kraljevu najprije osvrnuo na situaciju u svetu, naglašavajući da je ona sve složenija i teža, jer se rat u Ukrajini ne vidi kraj, kao i da Srbija, kao mala zemlja, mora tu da pronađe svoje mesto i opstane. Da probamo da sačuvamo svoju nezavisnost, samostalnost u odlučivanju, jer nije samostalnost to što imate samo svoje granice i svoju vojsku i svoju policiju. Samostalnost je kada vam ministre ne bira neko sa strane. Samostalnost je kada sami odlučujete koji ćete put da gradite, koju ćete prugu da radite. U ovakvoj situaciji danas je važno da ćutimo i radimo, jer tiha voda bre groni, rekao je predsednik. Zato je važno da radimo, da radimo i da gradimo. Da gradimo našu zemlju, da gradimo naše puteve, pruge, na kraju krajeva. Ja se ne stidim da kažem i našu vojsku, jer bez jake vojske Srbija bi bila šaka zobi koju bi pozobali i verujte mi na reč, časa ne bi časili. A ovako da vi znate, naša vojska danas je mnogo snažnija nego što je bila. Moramo da budemo mnogo pametni. Mi moramo dobro da znamo i sve naše slabosti i da razumemo u kako se teškom okruženju nalazimo. Mi moramo da budemo oni koji će najviše da se zalažu za mir. Predsednik Vučić je ovom prilikom istakao da i dalje postoji niz problema u celoj Srbiji, pa i u Kraljevu, ali da će se oni rešavati. Da kažem ljudima koji su me čekali ispred sa pitanjem oko posledica zemljotresa. Mi smo tek sada uspeli da raspetljamo šta se sve dešavalo. Tek sada ćemo da idemo u drugu fazu, da onim ljudima kojima to nije regulisano sve ove godine, da idemo da vratimo i učinimo ono što nije urađeno. Izvinjavam im se što su sve to čekali, jer znate koliko je tu bilo i pljačke, krađe, otimačine i svega druga. Za Kraljevčane samo da kažem, idemo odmah uz ovo što vi znate da radimo ceo koridor, dakle, što radimo od Čačka-Kadrani, posle toga ćemo da radimo od Adrana prema Trsteniku i Makrešanima, zatim idemo Kraljevo, Raška, Novi Pazar, brza saobraćajnica da radimo, dakle. Ali da dodam i ovo, uradit ćemo, pošto su toliko navalili i molio sam ih, bolje da vam uradimo nešto drugo, ali su navalili na taj zatvoreni bazen, dobit ćete zatvoreni bazen. Ovom prilikom predsednik Aleksandar Vučić je najavio i gradnju dijagnostičkog centra u Kraljevu, kao i dovođenje još jednog kapitalnog investitora. Dijagnostički centar krećemo odmah, samo moram da proverim jer mi se nešto sa cenama ne slaže koje su oni dali, ali u svakom slučaju mnogo će da košta i da to uradimo u Kraljevu. Mnogo je važno, vidite, ove dve fabrike koje smo doveli, dve strane, Leoni i Tajpa, ako nisam pogrešio, dakle, ukupno zapošljavaju preko 5000 ljudi, plus što pomažemo i domaćim kompanijama, srećan sam što ima nekog tako uspešno kao što je GIR sa 800 zaposlenih, nadam se da će ih biti još. Svima država gleda da pomogne koliko može i gledat ćemo da pomožemo još više. Međutim, ja želim za Kraljevo pre svega, kao veliki grad, da obezbedimo jednog velikog investitora, kapitalnog, dakle, ne radno intenzivnog, kapitalno intenzivnog, sa većim primanjima koji bi mogao da zaposli i školovanije ljude i one sa srednjom stručnom spremom, da imamo veći prosek plata u Kraljevu. I radovi na rekonstrukciji Maglića će biti završeni, obećao je predsednik. Od Maglića koji smo gledali negde na brdu, napravit ćemo najlepše mesto u Srbiji. To će biti mesto Stefanovo i Uroševo, dakle, koje ćemo da napravimo, da svako može da priđe, repliku sela iz tog perioda, da svako može da dođe, da svako može da vidi, da podignemo čitavu dolinu Jorgovana, da podignemo i Matarušku i Bogutovačku banju, baš kao što smo dizali i Vrnjačku banju u prethodnim godinama. E sad tu ostaje Goč i dalje zaleđe banje.
Predsednik Vučić je dodao i da će morati mnogo više da se ulaže u centralnu Srbiju da bi ljudi tu živeli, a ne odlazili u Beograd. I na ovom skupu u Kraljevu pozvao je sve građane da svi zajedno nastave da pobeđuju, da Srbija zemlja pristojnih i ozbiljnih ljudi nastavi da pobeđuje, a onima koji prete Srbije poručio da će nastaviti i njih da pobeđuje, jer Srbija zaslužuje najbolje. Mi kao mala